Ночный ход, я слава, слава твоя. Pa, poštovani redovci i redovke. Ja sam pod utiskom, koleginica, prvo da kažem od ove špice. Ovo je, mama, nemoj da gledaš. Ne, špice je fenomenalna, zaista. Ja nisam znala, kao, to je najjače, kao nisam znala da se ovo snima. Pa bukvalno nismo znali. Ja neću ovakvu najavu. Ali ono što vi sigurno želite i što ćete sve više i više želiti kako vreme bude odmicalo i što više danas budete gledali, sve više ćete želiti da nas vide u terminu od 18 časova. Nova emisija, novi format. Tako je. Ponosna sam i velika mi je čast i zadovoljstvo da vam predstavim novu emisiju, kao što rekoh, Ambar. A mi ćemo se baviti sa novim starim ili starim novim realitijem Farma 8. Sigurna sam da svi vi to gledate i pratite, ali ono što vam je falilo, to smo upravo nas dve. Zapravo nas ima tu još. Četiri, nas četiri, ali za sad, ali za sad budemo nas dve. Sigurni smo da će vam biti jako, jako zanimljivo kao i nama. Mi smo vam pripremile, ajde da kažem, dva segmenta emisije. Prvi deo emisije se zove Start Stop. Tu ćemo gledamo najzanimljivije klipove. Ja uvek izvojim nešto za vas ili Ksenija ili neko od mojih koleginica. Mi to puštamo, gledamo zajedno sa vama i gledat ćemo da to budu oni klipovi koje vi najviše volite da gledate, a to su zanimljivi klipovi. U drugom segmentu emisije imat ćemo goste. I u prvoj emisiji će biti, što ja volim da kažem, pravo u glavu. Hoćemo da ih držimo na izvesnosti, da im ne otkrivamo ko je gost, nego da odgledaju cijelu emisiju do samog kraja kada budemo uključili našu specijalnu gošću. Šta misliš o tome? Pa ja sam sigurna da će oni svakako da gledaju samo kraja kada tebe imene koleginice. To nema sumnje nikako. A da li mi da pređemo na stvari? Može. Ajmo da vidimo šta smo to pripremili za danas. Kako kažu, Bog je prvo sebi stvorio bradu, pa bih ja da krenem od sebe, odnosno od mog dragog muža. Da vidimo šta on to kaže o meni. Koleginice, ovo nisi videla sigurno. Nisam, ajde da pogledamo. Idemo. Ajmo režija, ako možemo da vidimo. A ne, ali mangu ti ovako. Kad tebe Kristina, recimo li ta bivša žena, tako ti nešto uradi, šta ti uradi? Pa bivša žena bila mirna. Trpim, ovo sam i neki put šljopio ovo. Viš, kad je puku u televizoru. Kristina imala mnogo težak život. Neće o nju. Tuga mi je, ko da bi sebe udario. Ali kad bi nju udario, vratila bi ti, ona je takav osoba. Ovo bi se tuga samo građa mi. Odišao bi u muri, zaradio bi znam. Imam koronu. Ja kažem, daj više taj džinđer i te ovo i ovako. I ono tamo kujna, ja u dnevnoj gledam televiziju. Ona izlete odavde. Ja sam 130 kila. I krevet ima jedno masivan, dobar drv i ona. Ali je bolest od ljubora. Uvati za čošak i ovako meni i krevet kao drva. Znate, to je iz mrtvo dizanja preko 200 kila. Ona radi čučanj za skoro 150 kila. Listovi ovake noge. Trčala na 100 metra. A kako preko ulici? Ne, idu preko ulici pišački. On stvarno ne zjeva, nego neko... A čekaj, ona se... Ne, ona valjda vidi taj blic kako ja pogledam ženu. I ovaj diže ruke, nervoza. Žena to sve vidi. I ja ovo, kad ješ ono, u periferni far, ono. Šta ti gledaš? I ako gospođi prolaze ulicu, ništa. Ja moram ovdje da zaustavim, da demantujem prvo, Kristijan. Ajde, da čujemo demant. Javni demant. Ovako. Prvo ovo što kaže za krevet. To je priča koju smo mi pričali više puta. To nije neka ekskluziva. Istina je. Ja mislim da svaka, nije samo ja ovako jaka kršna crnogorka, nego mislim svaka žena kad je besna može, Boga mi, da dobije neku nadljudsku snagu. Ne znam jesi to nekad doživjela, jesi nekad bila mnogo jača nego što misliš. Pa pazi, nisam doživjela, ali mislim da bih mogla da bude mnogo jača. U stvari jesam, sad sam se setila situacije, da sam baš bila mala. Ja mislim da muškarci tek tad doživaju onaj pravi iskonski strah, jer im nije jasno šta se desilo. Takva je bila Kristijanova faca, nešto izvoljevao je moju koronu. Ja ga čuvala, došla sestra medicinska i kaže meni, kaže, sve žene spavaju u drugoj sobi, kako ti njega paziš i čuvaš? A pazi, to ti onda daš čoveku, prvo se on hoće šaku. I on kao meni, gde je taj, a pazi što kaže, džinđer. Gde je taj džumbir kao? Gde je džumbir? Sad ću da ti objasni gde je džumbir. Začepio usta i to je to. Tako da, to je istiniti deo, ali rekao je sad ovde upravo, moram da demantujem da on ikada gleda u druge žene kad je sa mnom. On je rekao kako on pogleda kao... Smije da gleda on u druge žene kad je s tobom? Pa gde smije, bre? Pa gde smije? Zato kažem, on je sad u sebi kao malo da digne cenu, znaš, kao...
gde sme, ne sme da pogleda nikad u životu se to nije desilo. A pritom je on sam ponavljao, kaže, ja otkad sam sa tobom živom možda laže. Možda, Kristijan. Možda laže. Ja vidi, on ne zna da mi sad ovde možemo da ga demantujemo. Ne znam da možemo da ga demantujemo, ali hoćemo to definitivno. Ja ću da budem onako skroz realna što se svega tiče. Tako da to nije istina. Nikada nije gledao druge žene, bar ne na moje oči. To verovatno bi bio bez oči i sad ne bi ni mogao da budu na farmi. Ajmo dalje. Pura. Već na faci, ba. Ajde, pe, ajde. Pisneš, to je ono Freddy Krug. Ne, ti si... Dobro da smo izvijeni. Ali dobro, bolje da je takva nego da čuti i da ode da var. Kristijane, ko ne bi ono odustalo, ovo bi se bila. A šta je trenirao na trčanje? Ja volim kad se žensko bije. Rukomet, svašta nešto muški. Ne, ali šta je na primjer? Nemamo sad da se srećamo jebote kod tih ibrata. Ona je više muško nego žensko. Da budem sklapo, bratnice. Dobro, ne moraš. Sjećemo ovo. Kaži mi da ćete vrati. Čovjek je rekao da sam više muško nego žensko. Kakav utisak ja tebi odam, koleginica? Pa nije, ti si baš žensko. Ali to smo mi pričale i prošli put, kad si gostovala kod nas u emisiji. Baš smo tad komentarisale i super je što je takva situacija. On se tebe plaši. Ja nisam verovala. Znaš da ja nisam verovala? To je onda su mi prijatelji rekli kao, mora, gde je on, šta on sme, on se bre plaši tebe kao zavo od krsta. Ja sad mogu to stvarno da konstatujem da je istina, ali moram malo da prokomentarišem ono što sigurno ljudi interesuje. Onako u žiži interesovanja su Kristijan i Aleksandar Jakšić, to si vjerojatno primetila. I nekako ljudi gledaju uvijek njih da podežu, mada i neki njihovi komentari, pogotovo, eto, moram da priznam, pored toga što ona juri za Kristijanom kao neko kučence, ovaj Kristijan doziva Fifija. I tako da nije to ništa slučajno, nije ništa bez razloga. Ali moram da kažem da on uvek nekako, čim on krene da priča o meni, ona ode na neku drugu temu, ode, ide i se primiti. Izvini, molim te što te prekidam. Ja za početak tebe moram da pitam kako se ti osjećaš, obzirom da znaš da postoji neka žena tamo koja trči za tvojim mužem. Pa evo... Jel ti bilo prijatno? Mislim, verujem da ti je sad već, da si već sad laganija, ali od samog starta kako si se osjećala? Pa... Mene, evo sad ću ti kažem nešto iskreno. Pošto Kristijan i ja smo započeli našu vezu tako kako jesmo i naša ljubav je nastala iz prevare i šta ti ja znam, bar tako javnost misli. Nije to bilo baš tako, ali dobro, nebitno. Sad ono, svi su u fazonu, Kristina, vratit će ti se karma i to. I baš mislim da sam ti jednom u onoj emisiji rekla što neko ne kaže nek se njemu vrati, nek njega prevari žena. Nema toga, nego sve na ženu. Ali hoću ti kažem da me nerviralo, znaš zašto, nije me nervirao on, više me nervirala ona, iako to nikad nisam mogla da očekujem, zato što Kristijan, na primjer, kad je započinjao vezu sa mnom, nikad preda mnom nije pričao o svojoj supruzi, pogotovo ne u superlativu i ne na način na koji on sad priča o meni. Tako da, nekako gledam, i jadno mi je, a sa druge strane, nervira me. I onako ima malo i transfer blama i to. A dobro, vidjet ćemo kako će to sve da se odvije. Imamo ovdje još nekoliko klipova koji će biti vrlo interesantni publici. Mada sam sigurna da je većina to ispratila, ali nisu dobili moje komentare. Tako da ćemo imati prilike za to ovog puta. Mada idemo mi nasumično da vidimo. Vratila nam se na farmu koleginice Kiki Stari. Si ti videla to? Ja njenu emisiju obožavam. I ona je falila. Ona je stvarno falila, pogotovo u kombinaciji sa Kristijanom. Ajde da vidimo kako je izgledao njen povratak na farmu. Ej, tebe pozdravljamo, sestra puno, Milica. Jaj, Milica, lepo! A si mi je lepa! A ti si mi nešto poružnio. Zašto? Kunem ti se, šta ti se desilo? Ovaj, osjećat će se sutra. Oma se sije. Kako si je, baš mi je drago što si se vratila. Bakuću. Kako se je bez mene pekao? Kiki, moja lepa, nedostala si nam ovdje. Ja, lepa si šta je ovo, sam lepa. Prelepa si. Da, top si. Hvala puno. Kosa ti je predivna. Kosa vidi kako je sveža, jedna kako ne možemo da se... Ajmo da pušim. Šta si jela, pričaj nam. U, šta nisam? Ja čim čujem glas od Kiki Star, meni je odmah ovako, osmeh od duha do uha. To jeste istina i ja isto i čak, ono kad su me pitali kao konkurencija ili kao koja, meni je Kiki Star najbolja riba na farmu. Jeste, najlepša, najbolja, najkarizmatičnija. Jeste, i onako, rasna. Jeste, jeste, boga mi je ono. A kao što vidimo, boga mi je Kristijan nije bio imun na njem povratnog, ne znam kako ovo da shvatim. Oni su mi u tandemu, oni su mi u tandemu definitivno najzanimljiviji, nemaju konkurenciju. A sad, pa ne znam što se tiče ovoga, kako je rekao da je Kristijan propao, da dam svoje mišljenje. Pa ajde da čujemo mišljenje. Mislim da je Kristijan jako smršao naglo. I
iskren, po mojom mišljenju, jeste malo sa ovak u faci otromboljio. A jel misliš, da, jel te brine da li gladam? Pa brine me, ali nema ništa bez moje kuhinje, ali hoću da kažem mojoj dragoj publici da mogu evo da primete kako Kristijan sad izgleda, kako izgleda kad je pored mene. Jeste da je malo podgojeni, to ali nema veze, izgleda 20 godina mlađe. On čim nije pored mene, znači eliksir mladosti isparava i to nije, onda on kreće da liči na svoje godine tu negde. Kad je pored mene, on je mladić. Pa jeste. Pa jeste, iskreno. Tako da, eto, to je to vratila za Kiki Star, kao što sam rekla. Bilo je to još zanimljivih scene, ali ajde da vidimo šta smo još interesantno imali od ovih zanimljivih klipova. Možemo režija. Sa čime? Glavni provodar. Šta je ovo, čajna, nemam pojma, jaja i... Ju, alkoholim čajna. Paradajz. Da li je čajna ili ono kulen, šta je, nemam pojma nije šta, ali je dobro. Nije, kao sneže, normal se vidi, tvrda. Hrskalo. Šta? Pita. Čajna. Ne, to je pršuta. Znam šta je bilo. Bila je pršuta i dva parčeta kulena. Jo, ovdje je šolja i krile. Ide u kurac, brat. Da poginem na šolje. Ti neki put ne razmišljaš, jebote. Upao sam u WC šolju koju sam lično sam napravio. Da nije bilo malog pece koji me je jednim prstom zadržao. Vadili bi me iz govana. Vi ne znate kako je to kada se približavate smrti, ali to je isto kao kada se na minimetru. Moram da zaustavim ovdje. Hoćeš ti? Ja moram samo da ti kažem da se ja sećam tvog obećanja da si rekla da ćeš da nam napraviš kompilaciju Kristijanovih... Padova. Tako je. Ja mislim da sam to radila, to sam dala našem Miksiju, našem suporteru. Ali gledaj sad. Jel ti vidiš što on radi ovdje? On pravi WC šolju, čovjek. Svaka mu čast, on je sposoban muškarac. A gledajte, zamislite sad u tim uslovima, kapiram da unutra čučalac. Pa jeste. I oni moraju kratko da se zadrže u toaletu. Ja, na primjer, znam Kristijana, on kada gleda u toaletu, doduše ima telefon sa sobom, ali on ovdje i zagledaju po 3 sata. Mislim da njemu fali taj moment i da se on čovjek dosetio lepo da uzme da napravi WC šolju i da može da sedi. Da može da sedne, da iskulira 40 minuta sam sa sobom. Ali pritom, Conja, ili nisam sigurna ko već, nisam uspjela da nađem taj klip, oni su crtali model njegove zadnjice na ovoj WC šolji. Znači, ovo je genijalno, bukvalno. Da se vratimo, da nastavimo, da vidimo taj... Doduš, ovo je polupad. Kako je Kristijan znao da pada, ovo je polupad. Ništa. Ovo nije ništa, da. Ništa. Jel možemo? Razgovara i preživi. Brate, ja ne znam šta da radim, ja tražim posao, nešto da radim. Kako imaš prvoke posao? Imaš drva, kako nemaš šta da radiš? No, baleže one da moraš. To sam odradio, bre. Gde je baleže? Peco! Pored krave one baleže. Peco! O, pa ti se javio i rekao, evo ti ćeš. Ne, on je rekao da uzmem balegu, znači nadim da stajem u glistenjak, da si luda. Imaš brisanje izolacije. Jel' tako da je rekao Proko da on one balege mora da splasne pošto se on javio sam? Nije to meni rekao, rekao je. Brisanje izolacije, imaš zalivanje... Oh, eto kraja. Eto kraja, nisam ne primetila kad je pao. Uglavnom, eto, Kristijan uvek i njegovi padovi, uvek imamo nešto. Ja jedva čekam, iskreno da ti kažem, obzirom da mislim da imamo ovu emisiju koja se bavi isključivo farmom, Kristijan je jedan od učesnika, odnosno farmera, ja mislim da bi stvarno bio red da mi sljedeću emisiju ili neku tamo narednu započnemo baš sa cijelom tom kompilacijom Kristijanovih farmera. Mora, to će sigurno biti jedan od zanimljivijih videa, ali ja sad prelazim na, evo, od kad je počela farma, pošto naravno spavam ispred televizora. Hvala Bogu, pa nema i streamovi još uvek, inače to bi bila crna pogibija, što kaže Miroslav Petrović, sigurno. Ali evo, po mom mišljenju, pa jedan od top 3 najzanimljivija videa od karijere. Ajde, baš me zanima šta si izabrala. Ajde, da vidimo. Jebote! Tek sve ću da radim šta god hoćeš. S kim? S kim god. Ne s kim god, sa tobom. Beži bre, od mene bre. Što dalje beži od mene? Alo? Ja volim ovakve muškarce kao ti, snažne. Ja, pa svi ih vole. Izvinjate, pitam nešto, šta bi ti bi falo da ti imaš seks sa mnom? S ti normalno ja imam ženu i djecu, bre. Pa dobro, neće ona bude ljuta. A ti čmar imaš. A bolje sa mnom nego s tim kurvama. Pa gdje ti je pička?
Pa, moć Marije bolje od pičke. Ma idi bre u kurac bre, bolesnice. Šta, ti, ti si moj tata. Ne. Tata? Ne, ti si moj brat. Ma nije brat, kakav brat. Imenjak. Ime, ne, ja sam dobila ime po tebi, a to je istina, Kristijane, kurim ti se. Ja mislim da postanem Kristijan kao ti, ono, mafijaška. Da. Sve, a ja postala trans. Stiđa. A moj brat se zove Ljupa, a drugi brat se zove Ale. Kaži ti mene, pošto Ale, ti razumeš u te nadprirodne pojave. Ajde. Kaži mi ovaj transrodna i tranzistor. O, e, sad ću ti kažem, ne kaže se tranzistor, ja, kaže se kažem transvestit. Od milja, da ne. Sa nije to milja. Transistor, transvestit je osoba koja je muškarac, da? Koji se osjeća kao muškarac i pretvara se u ženu zbog nekog šoua. Ko što je bio Boki 13? To je transvestit. Aha. A on je u stvari muška, osjeća se kao žena. A transrodna osoba je žena koja je rođena u pogrešno telo. Kao što sam ja, kao što su još mnogi devojaka koji su se operisali, koji uzimaju hormonsku terapiju, tako to. Razumeš sada? A postojiš i gej muškarce koji su pravi muškarci kao ti, ja volim muškarce. Pederi. Pederi. Homoseksualci. Homoseksualci, da. Razumeš? A ja sam transrodna osoba. Znači, vas ima šest vrsta u priču. Pa nema šest. LGBT znači... Peder. Treba mi jedan balon vode. Pa uzmi, traži od sluga da ti uđu unutra. Pa pre se to zvalo pet. Imali smo i kratku edukaciju. Boga mi, ja moram samo jedno pitanje da te pitam. A, obzirom da sam čula malo pre Kiki kako je rekla, pa ne bi se Kristina ljutila. Pa ne znam se što da kažem. To? Pa na neki način i ne bi. Pa sve je okej, okay, rekli smo svakako da je Kiki najbolja riba tamo. Gledaj, prvo ovako, Kiki je najbolja riba, istina. Drugo, Kiki ima najviše stila što se tiče ovog muvanja. Mislim, okej, okay, malo vulgarnosti, ali uzvraća samo na ovo Kristijanovo. Ali da se razumemo, ovo je nekako interesantno. Ono je sve već kliše što da druge žene radi, sve je dosadno. Yes. Kiki dominira. Drugo, yes. Kristijan je dobio besplatan čas seksologije. Tako je. I mi isto se sa Kristijanom. I mi isto, znači čak ja nisam znala razliku toliko transrodno. Nisam kaže, nije. Kaže, nije tranzistor, Kiki ga ispravlja. Ali moramo nešto da primetimo, ljudi. Kad vidi čovek Kristijana ovako, i kad zna njegove stavove i onako da je prilično i staromodan po nekim pitanjima, kako on prihvata zapravo Kiki star? Kako njoj daje komplimente vidi, kad se ona vratila unutra? Ja ne bih smela tako nekom čoveku da kažem, recimo da sam ali kada je, interesantna činjenica je da je Kiki star stvarno dobila ime po Kristijanu. A je li to istina ili je to Kiki onako... To je istina, pritom ja znam mi smo iz istog kraja, mislim Kiki je iz Šapca. Ovaj, ja sam čula tako, znam, mislim, u tim krajevima, tako da kažem, pogotovo u romskim naseljima, oni obožavaju ime Kristijan, imaju Kristijan idol i oni ovaj, tako daju deci imena, tako da ima mnogo Kristijan. Lepo je Kiki rekla, ja sam dobila ime po tebi, umjesto da budem... Mafijaš. Mafijaš, ja sam tranđa. Tranđa. Pritom, šta je meni najfascinantnije i najsmešnije u celom snimu? Kristijan ne kaže, ja nisam gej, ili ja nisam trans, ili on kaže, jeste normalna, imam ženu i decu. Imam ženu i decu. Već zamišlja mene sa oklagijom mekom. Izgleda da žene tamo zaboravljaju. Žene definitivno zaboravljaju, ali opet ponavljam. Definitivno, Kiki ima najviše stila. Ajde da vidimo dalje što imamo od zanimljivih klipova. Onako je baš to, ali neke onako krevet, da je, evo onaj krevet prenesem tu. U Šuško se uzela kolu, neki slatkiš, čips onaj je ljuti. Koji su ti to rekli, te doktor? Nije, Maki, ne mogu ja njih da tužim, ja sam bila u metastazama, znaš, šta su metastaze? A šta su rekli, kako umireš? Lepo, rekli su, imaš još par dana života. Pa, znaš, ja bi od tog šoka umrela. Pa ja nisam, ja sam samo rekla, ja hoću da živim i to je to. I, gdje mi toalet papir? Ne. Ali si ti njima verovala to što su oni rekli? Ne. Mislila si da ćeš stvarno da... Ne, zato što sam znala da ću preživjeti, verovala sam u sebe. Stvarno? Dobre. I slušaj. A nisi brojala dane i to? Ne bre. To je, znaš kako je to nekako sve išlo brzo, ne znam da ti objasnim to. I slušaj, Kiki, nije ni bito to, nego zoološki vrt. I ulazimo mi u zoološki vrt i sećam se, bilo nešto ovako baš predveče, znaš. I dolazimo do kapije i onaj čovjek me vidi, znaš. I kaže kao, ono, poluzatvoren je zoološki vrt, pa za 10 minuta se zatvara, ali već su životinje neke, znaš, legle da spavaju. Ili je već bio zatvoren, nešto tako. Ali valjda kako je video mene u onom stanju, mislim, vidno stanje da sam prebolesna i da sam, ono, nikakva. Kaže, nema veze, uđite, ali nemojte kao dugo.
I sad mi ulazimo i stvarno nema ni jedne životinje, sve spavaju, znači one valjda imaju vreme kad je on njih. Da li sam možda videla jednu ili dve, nebitno, ali uglavnom sve prazno. I moja Kiki, kako smo išli, sećam se mama, moj tata, tetka, ujak i još jedan ujak. Idemo i meni samo pozvelo odjednom, baš ozbiljno. Zološke brate. Da, da. I Kiki moja, a kažem ti, sve životinje spavaju, a mi smo ovako kako smo išli, već stižemo do kraja da vidim vukove, ja vukove mnogo volim. I ja kako prilazim, znači nisam ih još ni videla, ali iz daljine vidim da su tu. Kad su oni krenuli da jauču, ono, znaš ono, onaj zvuk. Mi je ovako u šoku kao šta, ali baš su se uzbudili, znači nije kao jedan, dva, nego ceo čopor. Energija neka, nisu se osetili. I Kiki ne pomerila se odavde. Ceo zoološki vrt. Od majmuna, ptica. Ja mislim da su i ribice da su se čule. Sve životinje iz zoološkog vrta, ženo, su ispuštale abnormalne krikove. A meni baš tog momenta kad je meni baš pozvalo. I mi izlazimo iz zoološkog vrta, onaj čovjek me gledao baš čudno. Mislim, čudno ono. U šoku zapravo. I rekao mi je, ti uvek kad budeš ovde dolazila imat ćeš besplatnu kartu. Ali da on poznaje životinje, otkud ja znam ženo. Da. Čak su se i ribice čule. Da, nisam. Ženo! Ribice su se čule i Kiki... Kaže, šta je labud? Šta je to labud? Patka. Patka. Ona sa dugim vratom patka. Da, to je jedan mali, ali interesantan i zanimljiv deo. Ovaj, Kiki je tako nekako spontana i eto, očigledno zaslužila našu pažnju. Ali ono što bih volila da kažem, pustili smo ovaj video malo čisto da se upoznamo, ako neko do sada nije toliko ispratio sve priče, da tako. Je Marija devojka koja je pobedila kancer. Eto, i ona je onako interesantna, imala ovih dana neki kiks, malo su je... Ajde da kažem, onako narodski rečeno, naložili da ona radi neke stvari koje nisu na mestu, ali o svemu tome posle reklama. Vratili smo se u studio. Prije nego što nastavimo sa našim klipovima, ja ću vas samo podsjetiti da se registrujete na chatbox ukoliko to već niste. Neophodno je da unesete na vašem Google pretraživaču redtv.rs. Tu vam se otvara naš sajt gde unosite korisničko ime, dva puta ponovite lozinku, pre toga unesete e-mail na koji vam stigne verifikacija. Kada vam stigne verifikacija, uđete u taj link, verifikujete vaš profil, vratite se ponovno na naš sajt i unesete korisničko ime i lozinku koju ste prethodno sastavili. I to je to, tu ste sa nama, ste možete komentarisati, recimo izabrati nekog našeg budućeg gosta. Ukoliko želite neki određeni klip da pustimo i da prokomentarišemo, i to također možete napisati. Tako da, eto, u svakom slučaju, ulogujte se na naš chatbox. Možete sve i mislim da je chatbox jedna sjajna stvar koja se desila na našoj televiziji i mislim da je konačno vreme da probijete led ako to već niste uradili, pošto vidim tamo na Narodnoj televiziji ima dosta novih ljudi, dosta novih komentara, tako. Dosta učestvujete u tome, pa malo smo ljubomorne, molim vas, pređite malo kod nas ovdje, recite nam nešto. Tu smo za sve vaše predloge, za sve vaše sugestije, pohvale, a možda možete, na primjer, da napišete neki apel. Svakako chatbox je jako korisna stvar za mnogo toga. Tako da, koleginice, hoćemo mi da nastavimo sa klipovima, da vidimo, naravno. Pošto toga ima toliko ljudi da treba to sve spakovati, pa ajde da krenemo, mislim da ovo nešto jako interesantno. Desilo se danas ili juče, gledajte. Idem. Šta? Ramena jako. Malo ti katabolizam radi iz sorijem. Boga mi, Lili, ti si ga dobro naprcala. Šta? Pa šiša, mislim. Mršava je ona. Nema ona velike grudi. Nema. Ko vidi kod koga ja. Pa jebo basketare, šta je ovo? Nema zajebavaš. Idi bre to što je. Nije bre. Nije bre normalne grudi. Suda mala žena jebati. Da. To sedmica, a? Ni deo kao. Šestica. A kao je kako ga ja postavim u petice. Vata pa valjda. Jebem ti sunce. E, kako je moja zirono ja. To je moja gore na onome. Daj bre, na šta je treba leći na nju je. Lili, zviš tu morka. Pa ona se skutrljaš. Pa ona neće neko ovo sito goroće. Lupo ko ti. Šta? Da će noj sito. Ne vidi se ništa laže. Šta ga zevaš u sise konju?
drugarici. Lupa. Nego prija ovo masaža, stvarno prija. Naravno, kad ja ima ruke. Ovaj godin, ja. Napucala si ti, sisi, ko baraba kurac. Kristina, ja sam ih uvijek imala. To si ti zaboravila. Ja sam ti uvijek imala, Lili. Miti se. A. Nemoj da se iskaš. Stalno ga izvadi, mi uvijek se vraća. To mogu ja ti stisniti da nasjetiš. Ali ne. Nije, si imala četvorci isteća. Hoće da ti izvačali da te vata za sis ovaj manjak. Ne, tamo ona može rukom to sama. On ti si se našao tu. Mogu da je pomoljio. Neka kao. Ja znam. Ajde brijaj jer kada bude se brijala. Ne, brate. Nemam ja taj problem. Shvatit će Milka da je to samo realit. Ovo šala sve, bravo. Da je druga. On će drugarski. A on to stalo kaže. Da, je. Jebo ribu. Ovo realit. Jebo ribu panovi, pa kaže realit. Ubio to je. Jeste vi do jebanje, nisi. Biće ovo Milka moja došla i ona na red za masažu. Ali on povede čupka tamo da mi preveže ranu, da mi zadrži jaknu, oni kažu... Ispod, podignimo ovo. Zato što si istopio. Jadna ta Milka žena sa tobom. E, ne seri, jadna Aleksandra s tobom. Dobro je, otok malo spao, a? Jest. Šta je led? Evo ti ovdje dole crveno, pogledaj. Da, pa cijela noga mi je. Znači nije samo ovo, nego cijela... Ujebote, što ti je tekla noga je. Brate, pa nije te gađao kulk, nego ona jebote. Daj tu krpu da se ne vidi kesa, nema u 16. veku kesa. A odakle ti led, to je pitanje. Slušaj, ovaj, ti si stvarno debil. A daj super mi normalno. Donela mi juca. A to sam slave, to si svi, ej, ali svi jucu pominju. Pa dobro, ljudi, ajde, ajde, steži to da... Vidi, još jednom... O, matora, vidi se da se ga ti... Evo vas može za storcu ovdje. Nemoj cigaru na dvorištu, ne smije. Ajde, Nataša. Evo ti, obrate, si ti uzav. Ti ga prva zalivaj. A? Šta ti ga zalivam? Zašta, bre, u drugi put. Pa dok se odopet... Šta ga zalivam? Zalivaj, zalivaj. Ajde, hvalile ti ga prvi zalivaj. Daj da ti pomognem, Čupka. Čupka! Hvala ti što si je povela, ba bre, poneš ovo. Što si drugarica što si je povela da ih pomogneš. Gdje? To je bujon, to se... Pa mešaju mi se emocije. Šta osjećaš sada? Ja ću biti psihoterapeut. Čekaj, da prilegnem. Lezi, odmori malo i kaži, ajde, pričaj. Koleginice, gdje sad kad padam se ova slama, bit ću najjače. Držim to. Kako se osjećaš sada, Kristina? Pa kao da treniram. Ali mirišem, ako na to misliš, sve je pod kontrolom. Kristijane, slušaj. Znači, biće haos. Biće haos. Kako kaže ova... Ja vidi, kod mene ti rekla da ćeš biti mirna. Stvarno? Da, da. Lagala se. Ljudi, znači, ja bih njemu ovo jezičinu, tako da ti ja kažem. Što nije isključeno da se neće desiti? Jel, ja moram samo da prokomentarišem koliko mi je bilo interesantno što Conja skreće pažnju Kristijana. Ali, mogu da demonstrira Conja? Molim te, kamera na mene, krupan kadar. Pazi ti Conju skrivenog manijaka kako koristi ona. A ja ću da budem Lilija. Preset. Joj. I kaže, nije... I kaže, nisu je velike siste. Gde, druže, nisu? Kako kaže Kristijan, basketar. Inače, to vam je... Po Vujakli imao naša. Da, pročitala sam ja. Jesi vidjela za basketa? Da, da, da. To su... Ali Kristijan, kao što se on razume, da su sedmice, šestice, petice, sve on zna. Pa dobro, ima iskustvo iza sebe. To nema veze s tobom. Daj Bože Željko Mitroviću. Daj Bože Željko Mitroviću. Samo na 5 minuta dođem da vidiš kako leti perija. Misliš da će skroz ploču da promeni? Šta? Pa... To što kažeš, ja pitan gluposti. Probajte me. Hoćemo da vidimo dalje. Pa ajde da vidimo dalje, mada kako vreme odmiče meni je sve gore i gore. Ti samo nemoj da napustiš sad trenutnu emisiju da se zapotiš ka Šimonovci. Pa znaš da vam stavno priča da ću ja da uđem sa bagerom i ostalo? Meni ne treba bager, koleginica. Znači sama. Razbiješ vrat, kapiju. Ovde sam izgorala. A sad ću ti kažem i zašto. Ljudi, molim vas, dobro pogledajte Kristijanovu facu dok je još ima.
Može i to. Dobro, to isto bude ja, negde, mada među kurama, ne znam. Znam ja što ti hoćeš da kažeš pre nego što kažeš, ali ajde. E, jeste. Znači sve... A što se smeješ? Sviđam ti se. Pa ne znam da li se od muke smijem... Volela bi ti te to vjerano da primeš u Rupicu. Ne znam da li se od muke smijem ili od čega se smijem. Ne. Zato, tebi je sad krivo. E meni kad je stres, kad sam pod stresom, ja se onda smijem. I to iritira drugi još više i zato me udrži. Ili pevaš Isuse dva sata i smijavaju te. Ali mi to da meni je dobro. Oni ti smijavaju, kaže da s tobom nešto nije u redu. Pa odlično. Bitno je da ja znam kako, ja znam šta radim kako ja ju. Ne, ali ja znam zašto si pevala i što si se ljubila. To je isto... Ali ja te nisam dirao, ja te nisam vređao. Nisam ti si uradio bolje stvari od njih. Koje? Ti si najgore stvari uradio od mene. Ali ja ne mogu da se uvredim. Pa dobro i neka si. A pa? Pa ja te čestitam na tom. Pa evo ja ti čestitam. Ja neću to da radim. Što priznaješ napokon. Ja mogu da ti priđem blizu. Ja mogu sad da te pljunem odavno. Pa pljuni. Ali ja neću da uradim to. Pa pljuni, ajde. Neću da uradim. Pa pljuni, neću ti ništa. Pa neću da pljunem. Jer si ti to pokušao. Ali ovdje pljuni. Pa, ajde, znači, mogu da ti priđem. Možda. Ali neću da te pljunem. Ajde. Jel mi veruješ da ću da te pljunem ili neću, a da sam skupljela pljunaču? Aj pljuni. Jel misliš da ću da te pljunem? Ali ne želim. Aj poljubi me. Mogu. Aj poljubi me. Pa mogu bilo što od toga da pokušam. Aj poljubi me. Gledaj, ja mogu da pokušam, ali neću, možda ne bi pristao, možda bi me udario, možda ne bi pristao, ja ne znam što je tebi u glavi. Udario, radi što hoćeš, neću ali kažem, sad sa ove razdaljine, da, ali s ove razdaljine pokušao si da dobaciš, da me pljuneš, ja to neću tebi uraditi. Ali hvala što si mi, opet je tvoja dobra volja, ti si meni dozvolio sad da priđem, zato što si ti htjela. A uvek jebote. Da. Zato što si htjela da vidiš... Ali ja sam te pljuno što si mi u lice rekla nešto što nisam. A ti si meni pre toga isto rekao nešto što ja nisam. Isto sam se ponašla. Ali te nisam pljuno. Ka, ja ti ne bi te udarila. Šta si uradila? Ne bi te metlom. Ja ti ne bi ništa uradila. A šta si uradila? Ja bi mogla i tebe da masiram posle pljuvotina glavu da masiram. Šta sam to pljužio što nisi? Šta? Pa ja imam svoje shvatanje, ja sam kriva. Ba dobro, ja sam tebe shvatila s tvoje strane. Neće ništa, brate. Od početka, brate, ne, da zvoli mi neš, neće, da. Ej, ali šta... Pa hvala ti za ovo, neću. Ja iskreno da kažem našim gledaocima da sam ja strepila da ja ne dobijem batine sa ovim suncokretom. Iskreno da vam kažem kako je postalo tenzično i kako si krenula da mlataraš, rekao... Prvo, da pokrije stomak. Znači nije prizor. Dobro. Nije najsjajnije. To je prva stvar. Druga stvar, meni je ovaj pogled koji Kristijan ima na ovom snimku jako poznat, moram da te priznam. Da. Dobro, oni se svađaju, ali gledaj sad, oni su, zašto sam ovaj snimak izabrala iz više razloga? Prvi, da bih imala u amanet Kristijan da ima što da gleda kada izađe napolje, kao što imam da gledam svašta dok je on tamo. Moram da kažem, da je on ušao u konflikt sa Dušicom, sa njom je sluga, već dve nedelje. I ona spava, pazi, on, evo ovako, ti si Dušica, ja sam Kristijan, spavam ovako noge kao noga, ona ne nosi gaće. Jel znaš ti to? Ne, evo sad sam saznala. Ne nosi žena gaće. Šta ima žena koja ne nosi gaće da spava... Pored zauzetog muškarca. Kontra. I još kontra. Nema gaće za sebe. Pa kako gaće? Kristina, pošalji, kad šalješ Kristijanu paketa koji imaju tu opciju, molim te pošalji i Dušici. Spakovala sam ja njemu i gaće, ali mislim da su moje gaće mnogo seksi prilje od onih koje ona nosi, kad ih nosi. Ali vidjet ćemo i kako moje gaće izgledaju, samo da prođu reklamu. I vratili smo se u studio, Kristina je otišla po gaće. Kristina, da li si pronašla? Ne. Gaće, ne? Možda ih i Dušica uzela. Dušice, vidiš dobra ideja, ja ću da pošaljem gaće, inače koleginica nije pristala da bude moja Miljana Kulića, da ja bude Matea, šta da se radi? A ti moja Matea. Izvini, koleginice. Izvini. Sljedeće reklame ćemo biti Miljana i Matea. Dobro. Yes! Skačujete suknju, molim. To leteru kosti kao spot neki da snimam. Čekaj, su prošle reklame? Prošle, koleginice. Malo smo se zanele, ali šta da se radi?
Bože. No, gde smo mi ono beše stale? Kod gaća. Kod gaća, da. Pa treba nositi gaća, znate, prvo iz higijenskih. Prvo i osnovno. Zato i postoje. Između ostalog. Misliš da je zbog toga? Ja sam mislila kao neka sigurnost. Čekaj, znaš, ne znam u ko veku, mislim, sad da ne odvalim. Ali, ovaj... Znaš da su bile one gaće metalne? Metalne, da, da. Pa da. Pa dobro, tad je nekad se... To sam ja trebala spremim Kristijanu tamo za farmu. Da ne moram, ne bi morala ni da gledam. Ajmo da vidimo šta se dešava s gaćama. Ajde, da vidimo. Ovo mi se uopšte ne sviđa, iskreno. Izgorala sam, ti kažem. Da. Sramo. Šta sam ja rekao, to tebi što ti nisi, ajde kažem. Neću. Ma ne bre, nema šanse. Jer pokazuje sada, pustio me, nisam htjela da pljunem i dokazala sam da neću. Pa pljuni, boli me kurac. Pa neću da radim. Ne bi te nikad pljunula. A ako ja za tebe tako licemerno izgledam i smrad sam, pljuni me. Nisam rekao. Ja pljujem smradove koji me gledaju u oči i lažu. Dobro, ali ja smradove... Ja dođem, čovjek kaže, ti si Kristina, jebat ćemo govono. Ja dođem, izvedim pištolj, jesi ti pričao za mene, da. Ja ga pljunem u lice. Što ne skuče na mene da me sa pištoljem i ubije? Zato što je pička. Ja da sam pričao za ovog čoveka da je pička. Ja li jesi pričao za mene pička? Sa puškom ne dođe? Jesam. Poginem časno. A neko pičke ste licemeri. Kad nešto kaže ti iza leđa, recite. Ama ti to isto radiš. Nikada. Svima sve u lice kažem. A to ti misliš. Evo rekao sam ti pogledala. Uglavnom ovde ti je farma i farma te je napravila nešto što ti nisi. Ja, brate, na mene ne utiče ovo. I ja nisam ovde Dušica Topić, stvarno nisam. E, bato, ja ovde vežbam. Ja se ovde snalazim kako znam. Ja ovde vežbam, jačam psihofizički. Da, ali isto nisi zadovoljan nečim svojim potezima. Isto nije sve kako ti želiš da budu. Pa ništa ti ne radim, devojko. Radim se. Samo sam ti rekao dve stvari pljuno. Izvini što sam te pljuno. Hvala ti. Pa ne moraš da se izvini, nemam ja ništa od vini. E, pa šta, onda ko te jebe? Onda ko te jebe? Pa nemam ništa ni od toga. Pa ko te jebe? Možeš da mi radiš šta hoćeš. Pa neću, hoću da te jebe. Već jesi. Evo ako mi da Kristina dozvolu, hoću da te jebe. Pa već jesi. Ne, nisam. Već jesi. Sve si učinio. Sve si učinio da do toga ne dođe. Nekaj meni treba žena. Malo, Željko, molim te. Željko, ljubim te u čmar. Malo, Željko Mitrović, ljubim te u čmar. Dovedi još pet ovačno. Evo još pet, dođi. Evo je, evo je. Još pet ovačno dovedi. Da me pljuj i da ih jebem. Ajde. Evo, malo je jedna. Sve si učinio da do toga ne dođe. Pa ja sam vas otkrio. Ja sam ovdje da vas otkrijem, dušo moja. Sve si učinio da do toga ne dođe. Šta, da se ne jebemo? Sve si učinio da bi do bilo čega ne dođe. Želja pičke palče tvoje. Samo do poštovanja. Ja ću da dođem kod tebe da budeš pričala, ima da se berem. Izvijem ti pički napred. Ne ideš dođe. Ja ne mogu da budem loš, ja se ne ljutim na tebe više od 20 minuta. Jel daješ dozvolu? Izvini, morala sam. Gledaj, on jedino može da dobije, odnosno ne treba mi dozvola da ostane bez mošnica, to je prva stvar. Druga stvar, jako važna, jeste, evo, ispravi me ako grešim, ja neću da budem lažno, stvarno neću da budem lažno ništa. Meni ovo izgleda kao ljubavna svađa. Pa mislim, ne bih ja sad tu nešto da parim vatru, ne, pa mislim, budem pogrešno shvaćena koleginice, Kristina i meni. Nemoj da me kažeš, kaže mi kako jeste. I meni tako deluje. Ovo je baš onako bilo žusto. I pazi ove rečice, šta ovo znači? Da, da. Bukvalno. Evo, kolegi, imamo tamo muškarcu u režiji. Da li bi, prvo, ovi osmisi, šta govore? Ti da si hteo, mogo si, ali si sve uradio da ne dođe, znači... Kao da je tu nešto... Kao da je nešto bilo. Znači kao da je nešto bilo. Ali... Ali? Nismo to videli, pa ne možemo da tvrdimo. Ali tako? Ne znam šta bih ti rekla. Iskreno, ne bila na tvojom mestu, ne bila u tvojoj koži. Pa što baš je dobro? Ne, pa verujem da jesam. Ali ne bi volala. Ne, imali smo mi, on je bio u eliti, mislim da je to bila prva elita, da li je to šestica, tako nešto. I tad sam bila trudna i on je tako šalio se na ovaj način sa jednom učesnicom. I ja sam rekla, bacao si iste fore koje si bacao kao sa mnom. I on je rekao, pa kako drugačije, ali kako drugačije šta, druže?
Znači, ti ne želiš tu ništa, ali tako. Znači, onda ne možeš iste fore, tatu, slažem se. Ne možeš iste fore, kao pa ne, kao to sam ja, pa ne možeš da budeš to te i ti, više nemaš taj luksuz. Ok, mislim da se razumemo nešto. To je gledalci imaju sami priliku da vide kako se, kako Kristijan sada izgleda, kakav tretman ima od kuće, kakav je pre imao tretman od kuće, odnosno kakav tretman nije imao. I prosto naša ljubav tako kakva jeste, ovo jednostavno, ok, ja znam jako dobro Kristijana i znam da se sprda i uopšte ne sumnjam u to. Ali jednostavno ti meni navlačiš na neki način bedu na vrat, dozvoljavaš ljudima da komentariš i ostalo, tako da kad bih imala prilike da porazgovaram sa njim, sigurno bi bilo žestoko. Znači, to je sigurno. Ali dobro, ajde, ovo je tema koju ćemo sigurno još moći dugo da razvijamo ovde. Da obrađujemo. Pa da obrađujemo, tako je. Nadam se ne kao Kristijan Dušica. Da, sigurno ne. Idemo da. Izvini, dušte. Diži mi noge. Ne pozim, ne upozim. Ajde. Gledaj sad, čekaj se, sjeti. Sebe si lud čovjek. Ovako, ispravi, ali vežba, ispravi gore. Ispravi, bravo. Ajde, jedan, slobodno polako. Ne, guri mi noga ovamo. A moram ovako. Čekaj. Čvrsto, nemoj jako. Moraš ovako i ti predrži. Stani jebote kurac. Predrži ti malo. Ne mogu sam da guram. Čekaj, ajde onda ovako. Jedan levo, desno dva. Jedan. Evo red, Kristijan sad. Aj, gledaj, Polako, spusti noge. Uvek damski uradi, gledajte na uči. Kako? Budeš dama, spustiš damski noge na ovu. Ajde, pusti. Bravo, tako, damski spustiš. Ne, ono, kao klošaka baci, znaš, spustiš damski. Ja hoću život. Ja hoću život. Boji život. Draga zvani. Diži se sad. Jaj, srce, dođi kod nas. Da ga zgazi. Poput igra. On im zatru nije doživao. Život mi je veća igra. Kristijan hoće sve. Joj, kikice. Sad gledaj. Ko? Čekaj, neće mi se... Neka ga bre spava. Neće propasti mi krevet. Evo su, doneli cigare. Šta? Ja hoću... Ne mogu ti te Božu za bolju. A što ti mene laši? Još jedan put me slaši. Izvini, dušo. To je slagak si mnogo. Hvala ti. Kao Filip Car me zovu da sam. Samo da nategnem neku kao Filip Car. Sloni ogledalo, konju, nisi gej. Izvini, bato, ja sam gej. Da, će rovino. Poput igra. A vidite sad, ja lako je... I ova ukrala bušem od babe, isto ko... Ne znam da li. Koću sve... Koću sve... Tigri se... Mama! Jedna stvar, a to je da je Dušica bila na mestu Kiki Star. Šta bi se desilo? Obzirom da mene se gaći. Pa ne znam šta bi se desilo ili bi neko pao, to je Sonja bi pao u nesvest. Vrlo verovatno. Mislim da bi možda svi snovi ostvarili u tom momentu. Ali nije važno iz kog razloga. Da li zbog miomirisa ili... Ili od šoka, što je konačno video ono stvar. Konačno, to si lepo rekla, to si baš lepo rekla. Ja stičem utisak ovako, ja se o njoj znam privatno, ja ju ušao unutra kao Kristijanov friend, jel tako? Priči nam malo o Sonji privatno. O Sonji privatno? Pa ne znam odakle bi krenula Sonja. Prvo, hipohondar, kako niste videli. Znači, on, ako vidi da neko kašlje, on već ima rak pluća daleko bilo, znači, bukvalno u tom fazonu. Drugo, on je toliko specifičan da je u jednom realitiju pre ovoga on je prevario ženu i spavao je sa nekom devojkom i to je bilo onako na očigled od svih, nije bilo šansa da se to zatačka. I on je došao lepo pred kameru i rekao je svoje ženi: Milka, ovo je sve bila gluma. Ovo je sve bila gluma. Tako da... Ali zato je naučio, verovatno, lekciju i ima... Inače, on je, inače, i pesnik, ali voli da kocka. I kockar. Ozbiljan kockar i često priča o tome da je prokockao, ne znam, pola miliona evra i tako dalje.
zamislite. Svaka čast kad je uspio da zaradi toliko. Ali ono što možemo sigurno da kažemo jeste da je Conja pa rođen za šovu. Jeste, on je baš ovo. Nema šta, to je u početku bilo onako malo usiljeno, ok, htio on nekako svojih 5 minuta slave, ali to sad tako ide prirodno i to je meni sve top, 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 top. Jeste, jeste, jeste. Imamo sigurno pripremljene još neke klipove vezane za Conju. Imamo i za Conju, imamo. Ali idemo nasumično, tako da koji nam je sljedeći na redu koleginice? Opa, Conja! Evo ovako sad. Šta, sjedi malo s tobom. Evo sad ću da ti ja demonstriram. Gledaj. E, ti si tu. Evo, ovo je tvoja devojka. Evo ovako, čekaj. Šta bre? Evo će Bence. Stani! To tamo ideš? Demonstriram, stani! Ne okreći se, brat. Ne okreći se tako, slušaj, ne okreći se tako. Evo, ajde, evo, ti si tu, tvoja devojka ovde. Dobro, stani ovde kao. Ajde, neću ja. Ne, stani kao. Demonstriraj mi tvoj seks sad ovde, da se ne primeti pred kamerom. Ajde, Davin, kako je to moguće? Pa čekaj, brate, ja i to... Ajde, evo, nauči mene da i ja znam, pošto sam novi reality igrač ovde. Slušaj. A ti si već bio, ajde. Pazi, možda kamere ne snimaju sad. Ne snimaju, ne snimaju, tako da mi, ajde demonstrir. Ajde, molim te, nauči me da ja znam, pošto sam prvi put ovde, znam ja. Slušaj me, sad ću te objasniti, nemoj da pričaš o je ribama. Slušaj, kad uđiš u krevet, onaj beli čaršav prebaci preko sebe. Prebaciš veliki čaršav i ćebe traži, kaži kao hladno. Sad zavisi, moram ja njemu da kažem. Da mu se, slušaj, da se uspališ. Slušaj, šta si mi nabilava i ovdje i orgam? Da mi demonstriraš. Pa neću da jebem jastuk, ja ne jebem jastuk. Devojku, zamisli da je to devojka. Ja mogu da zamislim, slušaj. Uveć, evo, gasi se svetla sve, legno pa spavamo. Dobro, nema svetla, evo. Kamere ne snimaju tada. Evo ti. I kako ti? I kako ja da znam da si jebom? E, sad zavisi, meni se tad dizo, brate. Meni se to vreme nije te odinu u realitu kad sam bio. Dobro, i? Šta i? Ali na pet da je tako riba ko ti, da ima guzu, tangice, ono, polako. Vidiš šta ti, šta smiješ? Dobro, ajde. Okrenem te, gledaj. Znači, kao pogledam u kameru, nema niko. Ona ide tamo, gađe na pet, ona ide dole. I polako se okreneš ovako. I stani. Odakle sad jazda, ja se protegnem ovako. Fora. Naravno, ti ćeš da se malo napučiš ka meni, jel' tako? Da natrčiš dupe, dobro. Da natrčiš dupe, bravo. Viš kako si, jesi iskusta, sisu ti, jebem. Pusti proka, neka skazi proka, boli toga. Ajde, dobro. I? Pusti krevet. Kako sad normalno čim? Pa, brate... Normalno da će da se vidi da se jebete. Brate, ne možeš... Iako si pokriven. Brate, vidi. Pa svaki pokret se poznao. Sad čekaj da te naučim, brate. Mnogo sam pičaka pojebao. Da te naučim. Joj, šajca. Mora lepo da se digne. Razumeš? Malo tebe da napali prstiće, možda si već napaljena. I gledaj, slušaj me, znači, ne možeš da budeš ono da kreneš u se... Čekaj, brate, ne mogu, nezgodno mi ovdje vidi. Pa demonstriraj na jastuku! Kako na jastuku možeš? Brate, vidi, evo ja mogu da ti pokažem, da legnemo ja i ti u krevet. Nega, hvala! Dajem prime! Ne! Ne, pokaži ti ja se neko drugo vidi. I stari ovako, i sad ja kao spavam. Da, to ti je devojka. I onda uradiš ovako. Spavaš. Da. Ali, brate, vidi, to ne može da bude seks da puca ono papete, papete, papete. Nego vidi, ja kao tebe pitam nešto. Ali ti menjam temu, razumeš? Kako si ono, razumeš, i polako, polako ga staviš. I onda kreneš polako, polako. Ali gledaš ovaj deo da ne pomeraš, ruku zakloniš. Ali se pomera tvoje telo i vidi se. Ali ti, ali ne vidi se, ali vidi, ja ga dignem. Ali ti radiš guzovima, ja ga dignem. Ti moraš da odradiš... Čoveče, svakako ti se vidi... Ali nećeš da počneš da mi miješaš jebote kod da nas skačeš, nego moraš polako guzima... Ali svakako, kad god budeš... Izgleda da je Conja naučio lekciju od prethodnog puta da... Pa, Conja prošli put nije ni položio lekciju, tako da ne znam kako ga da nauči. Pa, mislim da sad ćemo vidjeti da li je... Sve mu zvuči kao stručnjak, ali moram da kažem iz svog iskustva da i meni Kristina zvučao kao stručnjak isto, pa dođe smo do razvoda i on je meni rekao da se ne snima. Stvarno? Odeš u reality i kažeš ne snima se. Stvarno? Jesi stvarno pala na to? Jes. Kristina. To možda bi mojena kad sam ispala najgluplju u životu. Kristina. Kao ne brinu. A što najgore od svega, on je... Ne, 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 nije od mene kao da me nasamario. Jer on sigurno, on je tu ispod grba, mislim, ja manje više. Razumeš? Ali on je iskreno verovao... Ne znam kako. Verovao samom sebi. Ne znam kako, valjda što to što nisu izlazili klipove ili šta već, razumiješ. I onda kao nema ništa, a u stvari naravno to se lagirovalo, lagirovalo, lagirovalo. Kad ono, međutim, razum brak. Kad ono, međutim, da. Ne znam kako ti se čini Conjine časove i seksologije? Fenomenalno, iskreno. Kažem, mislim da treba ubaciti u škole. Nataša, to mi je posebna priča. Nataša je sve kao nešto neprijatno, a tu vidi se da se, kako je Conja rekao? Ispod mira stođa volovira, ja kažem. Rekao je... Kako
kako je rekao čoveč, stao mi je jezik. Sad je rekao. Da, bre, uspalila. Uspalila se, da. Pa Nataša je ovako prilično energična žena. Vidi se da to pršti. Kako je Kristijan napisao, kaže, pravo ono seljanče. Sve on zna, ljudi moji, nema tu šta. Ajde da vidimo dalje šta imamo. Ajde. Uglavnom, eto, nima tu istaknutih takmičara, a ovo je nešto o čemu ćemo posebno da razgovaramo. Dobro slušaj. Volim te ozbiljno. Volim da neko ne mazne. Klasika. Ne, stavi je tu na gelender. Stavi je ovde. Tu ispred, na sunce. E. Ali kad se osuši, ja ću da je čuvam. Hoće da stavim jednu večer. Da bajaš vlaškama. Neću. Vlaška magija da mi dođe, a? Da, pa će da ti vrati. Da ostavim Kristinu, a tebe da volim. E, kur moj. Čekaj, tu smo još dva meseca. Ko zna šta će sve da se desi? Polako, polako. Nema, zaključala me Kristina s vrađbinama. Ma, polako. Ne može da mi se digne uopšte, nikad pišam. Strpljenje je ono što treba svako da ima. Stara si ti kučka. Ja pustim ove kokoške da se izvrte, svako dobije nogu od dupe i onda polako, polako. Koje kokoške? Šta kažeš, Neža? Ništa. A ništa. Što bih ja rekla bilo što da. Krenula si nešto da kažem. Samo priča smo. Nije, nešto gledam oko testa. Kad će to testo? Kad bude stiglo, stiglo je. Dobro, pošto si onaj doručak 3 sata spremala, pa rekao da li večeras da večeramo? Pa imaš hranu koju ste ukrali pa možeš da spremiš ako ti ne odgovara. Nima ništa, ništa nisam uzela. Da, jesu tvoji drugari. Pa šta ću ja? Da, Jelena je uzela dodatnih 6 jaja. Ali ja ne znam šta ja imam sa njima. Iz nečijeg šteka. Šta da radim, ne mogu da... A istu tu osobu je ostavila gladnu. Pa šta sad, i on je kriminalac, pa ne treba da se druži neko sa njim zato što je kriminalac. Bio. Ovaj pokrao šta nije pokrao i sad šta? Sad su ovi kao nešto loši ljudi. Ajde bre, ne seri Snežana, više molim tako Boga. Prijatno, Aleksandra. Ajde, čao, vidimo. Ja sam... Bio. Čovjek ne dozvoljava da se kaže nešto što nije, izvinite. Ali kako je rekao, uopšte nije niko očekivao da će onda progovoriti u momentu. Snežana Jovičić. Istaknuta takmičarka, Gazarica, već 2 nedelje. Prvo to da prokomentarišemo. Kako ti se ona čini? Pa, iskreno, ne znam šta bih ti rekla. Onako mi je tu, što bi se narodski reklo, nit smrdi, nit miriše. Tako? Da, baš tako. Pa, znaš kako, meni izgleda kao neko sa kim ne bih mogla sad da se družim, ali što se tiče realitija, ima ono što je najpotrebnije, to je da je iritantna. Ona ih tako iritira, ona čak i kad ćuti, ona ih iritira. To je nešto nevjerovatno. Ponovo imamo na delu moju omiljenu učesnicu Aleksandru Jakšić. I sa njom u kombinaciji mog omiljenog učesnika, Kristijana Golubovića. Da li će do kraja ostati omiljeni učesnik? Pa vidjet ćemo, ma hoće. Kako su ti predviđenja kad si već spomenula vrađbine pa rekao... Kakav ti je komentar na to? Gledaj, predviđanja su mi takva da Kristijan se ozbiljno uzentao. Ja pratim, ovo nije jedini klip gde on priča o vrađbinama. On poslednjih 10 dana čovek se opteretio sa tim da ona njemu stavlja stivno dlake u kafu, p, dim, kako je rekao, kučeće i mačeće dlake, plave i crvene konce i ostalo. Boga mi, Kristijan fino je informisan o tim stvarima. Pa jeste, ja sam ga pripremila. Stvarno? Ja sam ga pripremila i rekla sam mu da bude, pošto, evo, sad iskreno ti kažem nešto. Mi kad smo izašli iz zadruge, pa... Dobro, neće ovo je sad kao sujeverno, ali jeste nešto nam se stalno dešavalo, neke čudne situacije. I onda on jednom izlazio iz neke radnje i udario je bukvalno u zid, ničim izazvan. I ne znam zašto gurnuo ruku u džep od šorca i stvarno našao gomilu nekih dlaka. Imate klipi na YouTube-u, inače sedih, plavih, kratkih, dugačkih. Ljudske dlake. Da li su ljudske, da li su donje ili gornje, sad to ne znamo. Dobro. Nismo nosili. Nadamo se da su gornje. Nadamo se. Nismo nosili na veštačenje. Dobro. Ovo, mada ljudi kažu da se uglavnom stavljaju, Bože me oprosti sa mrtvaka, malo morbidno. Ali eto, koleginica, vidim da si se sva naježila, nemoj. Jesam. Ovo je važno, ne verovati u to. Dobro. Ali uglavnom, kako pametna žena da se obezbedi? Ja sam Kristijanu rekla da sam ja sanjala da će neke žene da ga vraćaju tamo kad uđe, da će da mu stavljaju svašta u kafu. I to ja sam zaboravila čak da sam ja to njemu rekla, ali poslednjih 10 dana on je valjda prvo pio kafu kod ove Jakšićke, onda stalno njega nudi kafom. Pazi, nije slučajnost, ne može da bude. Da, naravno. Stalno nudi kafom. Ima jedna scena, ali bila je uživo, nema je na YouTube-u.
Seča Kristijan jutro oko pola šest, drva sa Sonjom, šest je bilo možda. I on kaže, pije mi se kafu. Kaže, eno imaš u radionici, meni je Aleksandra skuvala, svašta mi stavlja u kafu, rekla mi je žena, kaže da će sigurno to mi se desi. Kaže, idi probaj ti da vidimo šta će ti biti, idi popiti. Pazi, prolazi tri minuta, dolazi Aleksandra. Ajde, Kristijan, da piješ kafu. I ajde, Kristijan, da piješ kafu. A on seče drve kao pravi sam lud. Kao, ma ne, kao, znaš, nisam žedan. Nisam žedan, da, kao, neću kafu. Uglavnom, žena je insistirala bukvalno 10 minuta da on popije kafu. On kaže, evo, Sonja će da popije. On kaže, ne, skuvat će od Sonje drugu kafu. Ali ja samo, već vidim iznad Kristijana na glavi ono upitnike. I to vidim da mu nije dobro. Znači, to je definitivno. I posle toga, on šta god je radio, gde god se kretao. Pa je ona sad, ali vidi, ona je njemu tražila i kapu. I hoće da zadrži njegovu kapu. Šta će joj kapa? Pa ajde, kaži mi, koleginica. Nisam ja bila luda. Mislim, ja mogu da naslušujem svašta nešto. Ma nisam ja bila luda. Kapiraš? E sad, ajde što je tražila kapu, nego mu tražila i gaće. Znači, ova emisija može se zove... Gaće. Da li si prala na naše gaće? Mač. Bukvalno. Znači, ona njemu sve traže tako neke čudne stvari. Ja samo gledam oko i kažem, molim te, Kristijana. Ništa, evo ja ću da se pomolim sa Kristijana. A onda je konstatovao, rekao je, kao pošto to na mene ne može da utiče, mene Kristijana već zavračala, kaže, sad ide na povrede. Kaže, jedna kafa, tri povrede. I seče prst, upadne povredeno. Znači, da li bi ko rekao da je Kristijana tako suverena? A ja iskreno ne bih. A meni je prošla fora svakako, mada moramo da priznamo da je čudno da ga žena stalno mu nešto traži. Pritom on joj je dao kapu i sad je nema. Nema kape. Nema kape? Ne, stala je mi. Nije kapa? Kaže, kupit ću ti ja drugu kad izađem. Kaže njemu Aleksandra. A on u kameru, Kristijana, pošalje mi gaće, Kristijana, pošalje mi kapu. Pazi, oni će da se sprdaju, da vraćaju. Koleginice moja draga, sve što sam rekla malo pre za gaće, nemoj ti da šalješ gaće svoje. Molim te. Što je sigurno, sigurno. Misliš, nije mi to pa nemoj. Nemoj da šalješ. Ali već imamo gaće. Moje gaće već imamo tamo. Pa nadamo se da se ajde ništa neće desiti. Pa ajde se nadamo, ali ajde da vidim, ja da malo pronađem. Gde je meni taj video da ti vidiš? Baš me zanima. Mada sad ovo što si mi rekla ozbiljno, si me bacila u razmišljanje. Morat ću da razmislim malo. A vidim. Šta će njoj sve te stvari i gde su nestale? Pa ajde kaži. Šta će s njima da radi? Šta će s tim gaćama da radi? Kome će da ih nosi? Ajde ovako, da krenemo od ovoga. Ajde ovako, ovo je nešto interesantno. Ajmo. Ajde. Ne boj da lažeš! Nikad nisam ukrao nikom ništa! Ostavi! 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 Prestani da se nerviraš i ponaš. Sram te bilo! Gde je pravilnik odavde? Što si slagala da sam ja pojeo tri palačike i hiruzi mi da Bog da vadi da ko sam pojeo? Podrazam o hiruzi. Ona laž! Jebana je provokator, lažnjivica i veliki lopov. Ja žal! Znali se šta? Jel preživeo? Kako ti izgleda? Sonja mi izgleda kao da je jako povređen njenim guranjem ramenom.
Imamo posle jedan klip da Kristija njega toliko kritikuje, kaže našta ti bravo čoveče liči. Pogledaj, ona je njega bukvalno ovako pipnula, ali on se prosko dole, pritisak mu je ili skočio. Ili skočio, nešto jeste u svakom slučaju. Nešto se desilo, ali uglavnom bio je na samrti čovek. Gledamo dalje, posle. Reklama! Ponovo smo u studiju, dolazimo do drugog segmenta naše emisije. A kako biste znali ko su nam gosti, prvo ću da napravim jednu malu uvertiru, da vam kažem da je naša gošća posebna i da imamo ekskluzivu. U našoj emisiji u pitanju je podrška Aleksandre Babić, takmičarke koja je ispričala svoju jako tešku životnu priču na farmi i to je bilo dosta onako ispraćeno. Međutim, spolja nismo čuli nikakve dodatne informacije. Mi ćemo malo da vam pustimo da se podsjetite čisto toga što je ona imala da kaže, a onda ćemo u program uključiti pevačicu Gagu Filipović i još jednog tajnog gosta. Pre toga da pogledamo ovo i da čujemo. Inače, Gaga Filipović je žena, to je jako važno, zapravo najvažnije da kažem, žena koja je usvojila Aleksandru Babić. Tako da, ajde da se podsjetimo malo njene priče i onda idemo na ekskluzivu i na razgovor sa našim dragom gošćem. I ispriča svoju životnu priču koju će, verujem, mnoga ostaviti bez daha. Aleksandra, kako se osjećaš? Dobrodošla. Od srca ti zahvaljujemo što si smogla snage da ispričaš svoju priču koja nimalo nije laka. Bolje vas našla. Osjećaj je čudan. Jako čudan. Nas jako zanima vaše djetinjstvo, vaše odrastanje, vaši roditelji. Da li biste mogli da nam kažete nešto o vašoj majici pre svega? O mojoj majici. O njoj se ima baš mnogo toga za reći i mnogo više loših stvari nego dobrih. Ona je osoba koja je mene u detinjstvu kinjila, mučila, terala da radim stvari koje za jedno dijete je stvarno neminovno da se odrade. Tuka? Jeste, tukva me i to udarala pesnicom u leđa. U kičmu? Da. De u bukvalnom smislu te reči. U bukvalnom smislu, to su bili ovakvi udarci. I... Kako si tada imao godinu? Pa to je krenulo od ranog detinjstva, mislim, pre svega ona je osoba koja ima iza sebe više braka i ima iz prethodnog braka pre mog oca, mislim pre nego što udala za mog oca, ima još dva sina, ima dva polubrata, njih je ostavila još kao bebe dok su bili. I... Ona je tebi bila više maćeha nego majka, koja mogu zasvojiti. Bila više maćeha, ali mislim da ni najgori neprijatelj ne bi to uradio što je ona meni. I te borbe i te muke s njom i kidanja mojih slika njenih, bacanja, to je sve ona prouzrokovala u meni da je, tad sam je mrzela jer je varala mog tatu na sva zvona. I čak sam to i videla jednom. Ja sam to čula da si u četvrtom razredu u osnovnoj školi u istoj prostoriji dok si se ti tresla temperature, ona bila sa ljubavnikom u istoj sobi. Jeste, bila je. Eto, bila sam četvrti razred, imala temperaturu možda čak i 40, jer kao jedno dete, tad me je trebala voditi lekaru, a ne da dovede švalera kod kuće. I pre svega nije baš bio švaler koji je neko nebitan, već je bio rođak. Rođak? Da. Kako ona tebi to objasnila u tom trenutku kad si njih zatekla? Pa ja sam se samo od temperature okretala i ja sam vidjela taj prizor i nisam ništa ni rekla. Ja sam to sačuvala, potiskivala u sebi. Jesi rekla otcu? Nisam. Moj otac to nikad nije znao. Mislim, on je znao, pretpostavljao je da ona njega vara. Ali ja nisam s njim smogla snage da o tom pričam. Da li otac ikada saznao to? Mislim da pred njegovu smrt da je on znao mnoge stvari što je ona radila. I da je rastavljala i brakove i čak je i njemu postavljala razne mađije da bi kvarilo mu se auto konstantno, pa dešavale se nezgode. Čak se tebi dogodila sabrećenje nesreće, kažeš da si nagazila na to što je ona vraćala tvoj mat. Jeste, sam što je to
prošlo od tada dosta. Ali sam ja i kao mala nagazila na to što je ona uradila i jedva sam se izvukla i spasila iz toga. Iz tog razloga ja nikad nisam verovala u te gluposti, u te magije i sam sam htjela da se spasim odatle. Pre ove emisije si mi rekla da si htjela da se krstiš, da majka, odnosno više liči kao maćeha, nije htjela da te krsti i da je to uradila usvojena majka. Jeste. Nije htjela moja rođena majka da me krsti jer je govorila da ima vremena. Ja i otac nismo bili kršteni. Otac je umro nekršten. Krstila me moja gaga koja me je usvojila i to nas spasao dan. Lepo. Kaži mi, Aleksandru, u svim tim tvojim teškim trenucima koji si proživljavala tokom tvoje mladosti, da li si imala nekog da se obratiš nekom za pomoć, da li si imala neku uteku u rame za plakanje, neko ko bi ti bio tu i pomogao u tim nekim teškim trenucima? Ja sam obratila dok sam bila u osnovnoj školi pedagogu, našem školskom. Međutim, sam kad je trebala majka da dođe na razgovor, prepala se iz razloga što je na mene konstantno tukla i onda sam rekla ne, nijeskog razloga, ja ne želim da ona priča s njom. Ali da sam ikom rekla ovo ne... Zbog ocena tukla? Nije zbog ocena, ja sam bila vrlo dobar učenik u školi, s tim nismo imali problema. A zbog čega, šta nam vede jednu majku da udara dijete pesnicom u kiču? Pa navodi zato što ona nije mogla da radi, mislim, mogla je da radi šta hoće, ona je sam hodala, išla gde je htela, otac je... Uf. Šta reći? Komentar, koleginica, jesi... Jako teška priča, jako teška situacija, ali nadam se da će nam sad sve biti jasnije nakon razgovora sa našom gošćom. Da, ja ću da kontaktiram našu gošću, međutim, prosto da bismo imali više vremena da porazgovaramo sa njom, jer sigurna sam da ima mnogo toga da nam kaže. Ja ću ukratko da vam kažem i ostatak priče, to je da je Aleksandra, pored cijele ove teške porodične priče, silovana. Nažalost, nekako mislim da to nije stvar koja treba da se dovodi u pitanje nikada, međutim, ukućani su nekako to i dovodili u pitanje i svašta se pričalo. Međutim, dosta se tu provlačila i žena koja je usvojila i koja će na kraju krajeva biti naša gošća, i to u nekom negativnom kontekstu. I eto, ona je kao prijateljskoj kući, Pink, Red, Narodna, kako god, mi smo jedno, ona je htjela eto prosto za nas da ekskluzivu i mi ćemo sad nju da pozovemo, pošto ona ne živi u blizini. Sad ćemo da stupimo s njom u kontakt i da porazgovaramo i da čujemo priču iz prve ruke, što se kaže. Ono što je bitno da prokomentarišemo jeste da ona do sada se nigde nije oglašavala. Tako je, nešto kratko i to je to. Evo, imamo našu gošću u programu. Sad ćemo da vidimo da li se čujemo samo sa njom. Evo ga, samo moment. Halo. Halo, da li se čujemo, Gago? Ja vas čujem. Kako si, Gago? Ja ne mogu da ti persiram, zato što eto mi smo... Pripremila sam jednu lijepu uvertiru, ali s obzirom da sam čula sada ovo o Aleksandri, to me već opet nagoni na suze. Ali znaš ti, Kristina, da mi pjevači i kad plačemo, pjevamo? Tad najviše. Da, recimo možemo da odglumimo. Recimo ja sam imala priliku da stojim na sceni i da ljudi se vesele, onako polu mračna diskoteka gdje ja plačem, na licu mi je osmih i pjeva. Da li si to ti kada mogla da izvedeš? To je nekako ta, po tome su pevači posebni i ta naša emocija i to sve zapravo, to je i mnogo više od glasa. Ono što ja želim da napomenem našim gledalcima jeste da smo ti ja u kontaktu već par dana, onako delimo malo iskustva iz farme, komentarišemo svašta nešto i ono što sam ja nekako kao čoveku mogu da kažem da mi je bilo krivo i iz tog razloga sam želela da ti baš kod nas izneseš svoju priču. Ostalo jeste da znam da si ti učinila jedno jako humano delo i sama Aleksandra u prilogu koju smo mogli da vidimo priča o tome da si ti i krstila i prihvatila i sve ostalo. Ja znam i dosta toga sam čula od tebe, ali naši gledalci nisu. I zato bih prvo htjela da te pitam, pošto znamo da si je jako kasno usvojila, kako je uopšte došlo do toga? Da li možeš to da nam kažeš za početak? Pa sam već dala izjavu za... Samo jednu sam izjavu dala. Znači sve ostalo što se piše, to nisu moje izjave. Ja sam dala Lazaru iz lista Kurir i to je jedina istinita moja priča što sam ja rekla i što se držim toga
da je to istinito. Znači, kako je to sve krenulo? Ja sam tako imala gostovanje, pa sticajem okolnosti, bila sam i u Novom Pazaru. Bila sam dole u tri lokala, odradila svoj posao. Nekih zadržala sam se 6-7 dana. I u tome svemu Aleksandra je bila moj fan. I misli, ona je se dopisivala tamnom, šta ja znam, ona je voljela da vodi i profile naše, a ti znaš da to nas umara, da vodimo profile, da ovo, jel treba da odgovaraš na sve i tako dalje, jer je naš posao izuzetno stres. I ja sam ta djevojčica, kada je nazvala, imala je 17,5 godina. Ja sam rekla, ko te pušta, maloljetna, znači, to mi je malo nelogično. Ona je rekla, otac mi dozvoljava da dođe, njen otac, mislim da se zove Dragi. Ne mislim, nego sigurna sam. Ja to rekla, dobro, nema problema, dođi ako te tata pušta. Došla je kod mene, bila je nekih 3 dana i sve, mislim, ja tada sam vidjela, pored mog posla koji ja obavljam, moram biti puna pozitivne energije i da nikako negativna na mene ne utiče, ali živjela sam u jednom, spavala sam u hotelu gdje sam se pripremala obično za moje nastupe, se pripremim psihički i fizički. U tome Aleksandra je došla tu i počela, vidjela sam jednu djevojčicu koja je narušenog zdravlja, koja je, a mislim, moram budem iskrena, ona nije ni zubiće imala kakve treba, bila je nekako kao kostur od djeteta. Ja sam vidjela već tada da ona ima psihički problem, no ja nisam mogla tada njoj da pomognem, ja sam imala neke svoje velike, velike obaveze, mijenjala sam i brojeve telefona i tako dalje. I Aleksandra je znači bila sa mnom, kupila sam joj neke stvari i rekla sam, ja vidim, ja znam da ti imaš neki problem, ali ja sada trenutno ne mogu tebi da pomogu. Zato što ja imam neke svoje obaveze. Ispratila sam je na autobus, odvezla sam je na autobus, kupila sam joj garderobice i dala sam joj para i rekla sam da mi se javi kada dođe kući. Ona mi je se javila, ja sam krenula svoje kući, autom. Tako da ja znam Srbiju uzduž i popreko. Logično je kada odete u Novi Pazar i znate gdje se Vrčajevci, gdje je sve, Gornji Milanovac i tako dalje. Tako da sam Aleksandru tada poslala na autobus. I kasnije šta se dešava? Aleksandra non stop meni piše na non stop poruke, non stop na Facebook. Non stop, to mene jako smaralo, jer imala sam situaciju tako da nemam snage ja više da čitam nikakve poruke, ni bilo šta, jer ovamo imala sam ja neke svoje komplikacije života. I viza za Ameriku i tako dalje, svega je i svačega. Imala sam i sud, ajde da kažem, ali nebitno šta je, nisam ja u pitanju, nego Aleksandra. Ja sam nju blokirala iz tih razloga, zato što ja to nisam mogla da podnesim psihički. S obzirom da znam o čemu se radi, da dijete vapi za nekom vrstom pomoći, a ja ne mogu da joj dam pomoć, to me boli. Boli me sve, boli me srce, boli me duša, ali pri tome ja imam i sin kom treba da pomogu. Mislim, u kom smislu da mu pomognem? On je već tada dječko je odrastao uz mene, ja sam ga vaspitavala kada si došao na ovaj svijet. Znači da je čitav svijet tvoj, ne baziraj se samo na jedno mjesto, idi i živi. Tako, a Aleksandra nije na taj način vaspitavana, učaurena je i tako. To prolazi vrijeme, ja ponovo javljam se Aleksandra, ali nije mi jasno kako imaš ti moj broj, kad ja menjam brojeve. Da bi ona meni poslije priznala da je ona zvala BN televiziju, predstavila se lažno da je, mislim, možda sad to nije baš tako, kroz reći će Aleksandra, da možda neku cirku bi ona meni organizovala, pa da daju oni moj broj telefona. Oni su dali, ona mene zove, i kaže, Gago, ja sam Aleksandra. Ja sam ostala u šoku. Znači, ona je na neki način, da ste majde ružno zvuči, ali ona je tebe proganjala, mislim, kao neki fanatik, je li tako? Pa, proganjala me, ali sad shvati, neko će to reći da je to slično, da me je proganjala. Nije ona proganjala mene i moje koleginice. Nije ona proganjala isključivo koleginice.
Nije ona proganjala istih razloga što ona željna bila da ima ona mamu za Gagu Filipović ili neku drugu moju koleginicu za... Nego je ona jednostavno, ja sam osjetila da ona želi da se sakrije od nečeg, da je neko zaštiti. O tome je se radilo. Daj, nisi mogla nekako da se oglušiš. Ne znam da li mogu da pričam ili ne želite postavljati pitanje. Ne, meni odgovara da ti pričaš čisto malo ti ovaj... Uletim čisto da pojednostavim nešto gledalcima. Znači, u principu, nisi mogla da se oglušiš na to kao čovek, onako nije mogla da ti bude svejedno. Ipak, iako si bila preokupirana obavezama, nisi mogla da joj ne pomogneš. Pa prvo, ja nisam imala lak život. Ja sam u životu brata svog, nakon 7 mjeseci smrti prepoznavala. Druga stvar, moj tata je meni umro na rukama u svojoj 54. godini. A jako sam vezana za njih bila, znači to su lomovi nenormalni, životni. Treća stvar, moja mama nije umrla, nego, nažalost, ja moram da kažem, ma neću da kažem, nije umrla, mučeno je umrla, mučeno. Ja sam preživjela, i u tome svemu ja sam, znači, morala da odgajam sina da bude zdrav. I u tome svemu, znači, sve to preživiš i kako ja mogu da se oglušim na jedno dijete, kad ja vidim psihološki profil djeteta, da je dijete namučeno, da je zlostavljano i da nešto nije u redu uopšte, da bježi od nečeg. Ja mogu to da osjetim, zato što sam, ja obišla sav svijet, ja sam milion puta se u životu morala da štitim, da krijem, da, recimo ti kad odeš u Australiju, Ameriku, nisu to prijatne stvari kad odeš sama kao žena. Koga ćeš zateći tamo? Samim tim ja sam sticala psihologiju čovjeka, gdje sam ja vidjela da tom djetetu zaista nešto mnogo fali. Ali eto, ja sam napravila... Kristina, ja mislim da je to od Boga dato. Ja ne mislim da je to tek tako. Ona, da bi došla kod mene, nju je Gospod poslao. Iz kojih razloga? Zato što je on znao da sam ja spremna za žrtvu. Opet, da nije problem podizaću Aleksandru. Ja sada kada kažem da Aleksandra kada je došla kod mene, da je ona bila jedna beba od 2 godine koja je zlostavljana, beba od 2. Razumije, sam dobila bebu od 2 godine. Ja sam tu bebu morala da učim, ta beba nije imala zubiće, da priča, zato njen vokabular riječi nije, ja je kada ja govorim neke riječi, termine, neke da upotrebljava ovaj... u životu, ona nekada to ne zna da usmjeri za koji termin je zašto priklada. Ali je naučila mnogo toga. Znači, kreće moje žrtvovanje na nju, ja to opisati ne mogu. Aleksandra je moja rana. Kao i Aleksandru je od smrti dijelo možda malo samo. Jer ona meni kad je trebala, kad je najavila se da dođe i rekla sam dođi, moj sin je u Kini, dođi slobodno, da 5 dana dođi, nije problem, da se vidi. Međutim, njoj u toku toga umire otac, a ona je, njen tata je bio na, samo mi pomozi Kristina, kako se to zove, kad je ona završila taj kurs za vojsku, njen tata je došao na polaganje. Polaganje zakletve, da. A pritom ja sam čula da li je to istina, da je ona upisala, da je ona u stvari konkurisala za vojsku jer nije imala gde da živi. Da li je to istina, Gago? Pa moje mišljenje je da ona više upisala tu vojsku da bi dokazala ljudima da ona, ne ljudima, nego svojoj porodici, da ona vrijedi, da nije ona samo, evo, koferi, ja putujem, idem, tražim, kopam po Facebookima poznate ličnosti. Ona je živjela 100 života u jednom malom djetetu. 100 života je tu, znači, iskidano, ne znam gdje ću, da li ću ovamo, da li ću tamo, Bože, spasi me, ja sam u životnoj opasnosti, što je istina. Istina. Da, živa istina. Aleksandar je tu buj... Oprosti, slobodno završi rečenje. Izvini. Malo nam kasnije zvuk, pa onda ti ćutiš, ja krenem. Ok, dušo. Aleksandra je tu vojsku završila, otišla je na sahranu svog oca, koliko toliko bila se... U stvari, ona je u Beogradu bila kod svog oca, ja mislim na urgentnom centru,
ako griješim. Oprostite mi, jer zaista od tih bolnica i svega meni je glava, znači više da pamtim, memorija prepuna. Ona odlazi svog oca da vidi, ja znam šta sam ja preživljavala kad sam gubila svoje, tebi se gubi tlo pod nogama, ti nemaš više, ne osjećaš u sebi ni jedan kilogram, treperiš. I ona je takva otišla u Kučevo, ona je Kučeva rodom, iz jednog predivnog kraja, to je brdsko-ravničarski kraj, poznat po ruda, da ne pričam o tome, dalje zna Srbija to. I tamo je doživjela havariju od života, što ja ne bih sada da iznosim. Ja imam jednu ideju, ali o tome ćemo, ako može, kasnije u emisiji, nego da se vratim na Aleksandru. Aleksandar dolazi kod mene, kući, ja sam u šoku. Samo našim gledateljima da predstavimo, ti živiš u Republici Srpskoj, ili tako? U kom mjestu, ako možeš da nam kažeš? Ja živim u Republici Srpskoj, Bosna i Hercegovina, Ugljevik. To je jedno malo rudarsko isto mjesto. Živimo u Kotlini. Mislim, imamo površinski kop. Ja sam po zanimanju rudarski tehničar, geološko-rudarski smjer na površinskom kopu. To sam završila. Ali bavim se muzikom, jer od malih nogu pjevam u koru. Pjevala sam u koru. Zašto te pitam ovo? Zato što znam da nam je jako važno da pomenemo to da kroz neke svađe u realitiju negde njoj pomenuto, to jest dolazimo do pogrešne informacije da je, nažalost, to silovanje o kom pričamo da se desilo u Ugljeviku, a zapravo tu živiš ti i tu apsolutno je malo mesto i prosto neko je mogao... Da, neko je mogao da doživi neprijatnost. Ovdje je narod zgrožen, je li to otišlo u etar, nije to bilo troje ljudi priča, nego znaš šta je poenta? Kada se pričaju priče, ne ide se u detalje, mi to površno stvarno. Zato su površni i kada neko nekog osuđuje, sve je površno, nema dubine, nema neko da kaže, alo ljudi, šta god da je neko rekao za to dijete je bilo maloljetno. Ljudi, dozovite se pamet. Sve to što se dešavalo, dešavalo se i kada je to dijete bilo maloljetno. Znam ste da vas kidaju, rastava braka roditelja, svako ide na svoju stranu, neki čiko tamo sa lizalicom, pa sve, i da on nije nju, da je vršio nad njom, kako da kažem... Da nije bio agresivan i da nije bilo silovanje, svakako je zloupotrebljeno jer je bila maloletna. Zloupotrebio je bolesno dijete koje se trebalo liješiti 16 godina. I kome mi pričamo bajke za malo djece? To je istina. Za mene to treba da se istraži, suski, sve da se istraži, sve, od inspektora, ja bi istražila to sve, iz korijena, iz teme. Posebno zato što je to, da kažemo, za gledalce koji možda ne znaju, mada sam sigurna da bi trebalo svi da znaju da silovanje, mislim, kao delo, krivično delo, naravno, da ono ne zastareva i da prosto u svakom momentu može da se otvori istraga za to. Ali eto, ona je tu svoju priču iznala na inicijativu Jelene Golubović, pa bih se malo dotakla realitija i toga kako gledaš na njeno druženje sa Jelenom Golubović, da li misliš da je ona zaista prijatelj? Da budemo jasni, Jelena Golubović je realiti igrač. Da budemo jasni. Tu nema empatije, tu nema osjećaja. A kako komentariš? Možda je ona nju prihvatala u smislu... Ne sviđa mi se to što je Jelena uradila. Pod broj jedan, kada je Aleksandra trebala da ide u farmu, ja sam rekla, ja sam 3 mjeseca bila u krevetu bolest. Jer to je za mene bio šok. Ona se liječi, ona se dijete počelo da liječi. A zašto dijete? Zato što Aleksandra sada na razini djeteta 15 godina, od 15 godina. To bi mogli da razumiju psiholozi. Kada se objasni ta priča, psiholog to može da shvati o čemu priča. Aleksandra meni saopštava da je potpisala ugovor sa Pinkom, ja nemam pojma. Ali zašto ja nemam pojma? Ja nisam htjela da lomim njoj krila. Ako sam te dijete povela u crkvu da te krstim na Spasov dan, da budeš spašen. I s tim, da je ona učila tada uporedo engleski jezik, morala je da uči. Ja, da budemo jasni, ja sam vrlo rigorozna osoba po pitanju discipline. Ja sam
ma ženski Kristijan Golubović. Da, to sam mi rekla, da. Ja sam to, ja sam stvarno takva. Znači, mora se da zna disciplina, ali ima i ljubav, ima sve, sve ima. Ona ulazi u farmu, znači ja onako bolesna, ne mogu da je vozim iz tog razloga što nisam, ona to nije rekla novinarima, jer negdje se plaši, ona nikad, ona ništa ne završi do kraja. Reći slobodno, Gaga je bolesna, razbolila se, ja ulazim u reality, ja nisam, ona smatra da ja nisam za taj format. I ja sam poslala mog sestrića Nemanju, dovukao je do Beograda, moje prijateljice iz Melburna su je preuzele, Vesna Šuša, isto pjevačica iz Melburna, i Petra Jovanovski, uzele su djevojčicu, bile sa njom, dovukle do izolacije. Ona je bila zaštićena kao beli medved. Znači, posle izolacije ja nisam, nemamo kontakt. Znači, ja mogu da okrenem telefon i kažem, zato što imam prijatelje, hvala Bogu. Mene otac učio i moj džed i svi. Gradi sine kuću u svakom selu. Zašto? Upravo zato. Ono što je važno također da razjasnimo prosto našim gledalcima jeste, pošto smo imali priliku da u jednoj svađi među PC i Aleksandra čujemo da je on joj rekao, kad si ti takva, nešto slično ovo me rekao, sad ne mogu tačno da citiram, kakva je onda Gaga? Možemo da razjasnimo našim gledalcima prosto evo sad da ti nisi... Nisam ja onda vršla u Jeleni Golubović. Ne dopada mi se što je Jelena to uradila. Prije svega sam Aleksandri rekla, majka te je rodila. Majka te je rodila, kosti su joj se rastavlja. Ti ne znaš Aleksandra pravu istinu, djete, sine, nisi dobra bila psihički. Znači, nemoj da pričaš o mami ništa, svoju mamu reci, ratali su se, nisu o meni vodili računa, reci nešto tako, što o mami svojoj da pričaš takve stvari. To je tvoja majka, biološka majka koja te rodila. Mi znamo šta je biti majka, rodile smo djete, kosti se rastavljaju tada. Znači, možda je ta majka imala posle porođaja neki poremećaj, ljudi Boži. A da li ste vi stupili u kontakt sa njenom biološkom majkom? Da li ste stupili u kontakt sa njenom biološkom majkom? Ne, ne, ona je samo se meni javila porukom gdje meni bilo jako teško, što ne mogu da odgovorim, jer ne želim da se petljam u to. Ja sam zaista pomagala Aleksandri i nikom drugom. Ja sam Aleksandri bezuslovno pomagala. Ne da znam od kog si oca, od koje majke, došla si sine, pomoći ću ti, pomažem kućićima sa ulice, pomažem s ljudima, pomažem svima kome treba pomoć. Iz kojih razloga ne pomogla jednom djetetu, s obzirom da ona tada bila punoljetna. Znači, ne sviđa mi se Jelena Golubović šta je uradila. Ti kao Jelena Golubović moraš da paziš do koje granice ideš. Pazi, to su ljudi, ne možeš se igrati sa ljudskim životom. Šta ćeš sa tim da dobiješ, Jelena? Ona će biti razapita na krst. Apsolutno, u realitiju da tako funkcioniš. Neka kaže istinu, ali do određene granice. Ako trebaju istrage, da se uključe, inspektori i sve ostalo, znači, brate, uključit će se. E, sada, što se tiče Pece, Peca, da budemo jasni, nemam ništa. Ja, pazite, kada govorim ovo, nemam ni protiv koga ništa. To su ljudi koji su ušli u reality, neki igraju u reality, neki ne igraju. Recimo, Kristijan Golubović ne igra reality. Pa to se vidi da on ne igra reality, on je to što jeste. Gato, ja vam govorim, potpisujem da nikakav on reality ne igra. Kakav će Kristijan Golubović igrati reality kad je takav, on ima da piše 1000 knjiga da ispiše svoj život. Kakav reality? Njemu je život, ja mislim da se on tamo čak i osjeća skučeno. Gato, mi smo došli do samog kraja. Izvini, Gago, da. Izvini, nas dve smo se malo smrsile. Prva nam je emisija, nećeš nam zameriti. Definitivno, tvoja priča, Aleksandrina priča, je nešto što jako interesuje naše gledalce i to sama gledanost ovog programa pokazuje. Ovo je naša prva emisija i mi, nažalost, dolazimo sada do krajnje. Međutim, ono što hoću da kažem našim gledalcima, zamolit ću i tebe, da se mi čujemo ponovo i takođe imat ćemo uključenje Ivane Šašić. Ako gledalcima nije poznato, ona je prijateljica Gagina i ona je dosta pomogla Aleksandri i prosto one zaslužuju mnogo više prostora. Iz tog razloga, Gago, meni je jako žao što smo došli do kraja ovog razgovora.
Želim ti sve najlepše i zamolila bih te eto, da se sutra ponovo čujemo, da nastavimo ovaj naš razgovor i da posvetimo ovome mnogo više vremena, jer ti si definitivno sagovornik koji je vredan pažnje i koji ima šta da kažem. Eto, nije bilo mnogo vremena, nažalost, ali... Hvala vam puno. Pozdravite mi puno, Ivanu. Šašić, ljubite mi je. Ljubim ja vas dvije i Bog vas blagoslovio, šta da kažem. Sve pozdrav, u stvari, od naših građana iz Ugljevika. Pozdrav za Red televiziju, gledao se Red televizije i naravno naše farmer. I danas sam ponovno da moje djevojčice Marinu i Natašu, one su mene sredile, našminkali tako. I super, ljubim vas, čujem. Vidimo se, čao. Prijetno. I koleginice, došli smo do samog kraja naše emisije, a mi se, dragi gledaoci, družimo sutra u istom terminu. Vidimo se. Prijetno. Čiho, jel sva ova slava tvoja? Bye.